Ok, Liam je jak muškarac i ima jaku ruku. Šta da radim? Da idem ča? Idem ča od uda? Ok. Onda valjda na ulazno vrata dođem samo. Kaže, trebalo bi ponijeti nešto vode prije nego odem. Dobro, imamo po nešto vode, onda je, ne znam, valjda u frižider, jel ne? Wow! Čekaj, šta? Wow, okej. Liam je bio u kući i ulovio me. Kako, šta, try again, kako da idem drugo? Ključ je u podrumu od vile. Super, hvala djedo, ti si mi spasio život. Sad kaže, nema problema, nadam se da će sve proći u redu i nemoj da me ne nazoveš, nego me obavezno nazovi ako treba opet pomoć. Kako sam dobro preveo ovo, baš sam ponosan na sebe. Mama, je to Tony Hawk? Je Liam Tony Hawk zapravo? Ne, zašto otvaraš vrata, ej? Okej, dao sam gasa. Ovo je sve bilo animirano, nisam ja mogao ništa. Čovječe, Liam je tu cijelo vrijeme. Šta si očekivala, Kate? Stojimo ispred zgrade di znaš da je on tu, manijak trči za tobom, ti pričaš skoro minutu sa djedicom u njegove vili di je ključ. Sigurno neću predugo, ja mislim. Ok, ovo me malo prepalo, kaže, imaj dobar dan i evo ti tvoje stvari. Hvala i ti također, evo sve ti najbolje želim u životu. Dobro, šta ovdje piše no entry, ja ću samo malo probati. Šta? Ja sam nova pa ništa ne znam, pa pokušam stvari. Šta mogu doći iza pulta, ne mogu, aj vidimo se, bok. Ok, otvorimo vrata, onaj strašni auto i dalje lebdi. Od ovuda se vidi da ne dira tlo. Dobro, mene ne zanima taj auto. Meni je svašta je. Kaže, zna... Can't wait to see you again, Šta ja znam, rekao da otvorim frižider, ne znam, možda je u frižideru. Getting closer, aha, ja tražim... Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo fino. Znaš kako se glasno čulo, ko da je tamo iza.